Gospodine kapetane, mete na posi. Ja sam program. Dobrodošli u novu epizodu. Nalazimo se na tajnoj lokaciji, a ovo pored mene su specijalci koji se pripremaju za uzbudljivu akciju. Čeka se samo glavnokomandujuća inspektorka. Ide, momci, ajmo brže malo, brže malo. Stigla roba? Stiglo. Ajmo, ajmo. Idemo. Ajmo, momci, idemo. Idemo, nemamo celu noć. Radimo, radimo, radimo. Ajmo. Ajmo. Ajmo, devojke, radimo. Bravo. To je to. Bravo, bravo. Šta bih ja bez tebe? Ja se nadam da si zadovoljan. Dobra, dobra. Dobra. Ako je dobra, da probamo produkt. Jel smo spremni? Inspektorka je upravo stigla. Akcija kapšenja opasne grupe koja ubrzano širi svoj posao može da počne. Šta je ovo? Kačkavalj? Ova spektakularna akcija završila se, na sreću, bez žrtava i bez uhapšenih. Zbog čega? Pravila se fenomenalna Indeks pizza. Kakva je klopa, drugari? Odlično! Pe, postavite malo.